politike ovoga režima Borisa Tadića. Ovo je dakle pokušaj da se pravno zasnuje otimanje dece od roditelja i otimanje našeg roditeljskog prava na vaspitanje dece na tradicionalnim vrednostima. I to je nešto, mi smo rekli, protiv čega mi jednostavno nismo spremni da se pomirimo, nešto zbog čega smo mi spremni da izađemo na ulice, da pravimo demonstracije i da zaustavimo jedan katastrofalan upliv totalitarne države u naš porodični život. Tu nema kompromisa. Dakle, vi imate već razvijenu strategiju šta će biti u neko dogledno vreme, ukoliko javna rasprava ne bude baš išla nekim tokovima kojim bi, eto, većina nas i koji smo roditelji očekivali da bi trebalo da ide. Mi ćemo se, naravno, vratiti ovaj sam uvod u čitavu priču o ovom prednacrtu zakona. Međutim, taj čuveni 64. član prednacrta govori o obaveznom srednjoškolskom obrazovanju kod nas u Srbiji. E sad, ovde je onako poprilično konfuzno to što se nameće jedna obaveza, iako znamo da kod nas ima nekoliko stotina hiljada dece koje nemaju mogućnosti ni da završe osnovnu školu. Dakle, taj neki zakonski minimum koji je do sada prepisan i sad nam u zakonu kažu, ok, po članu 64, država mora da se postara da svako ima najmanje srednjoškolsko obrazovanje. Postavili su se silna pitanja. Jedno od osnovnih jeste dobro odakle državi novac da taj član progura ili da taj član uopšte prođe. A sad, što se tiče nekih drugih dilema, naravno najbolje će nam Nataša Nenin reći, s obzirom na to da se ona direktno bavi u školi, radi kao učiteljica, bavi se... Pa sad ja radim u osnovnoj školi, ali što se tiče srednje škole, odmah bih samo mogla da kažem to da naš ustav nije predvideo da je srednje školovanje obavezno. Prema tome, onda bi se po ustavu to nešto moralo promeniti. Ja nisam toliko upoznata baš sa tom tematikom, ali ono što znam da u naš ustav to nije predvideo. Hoćete da kažete da stvarno imaju pravo oni koji kažu da je ovo jedan protivustavan. Pa očigledno je da jeste, jer u našem ustavu mora prvo biti definisano da je i srednja škola obavezna, da bi se deca uputila na obavezno srednje školovanje. Kao što vidite, naš obrazovni sistem i što se tiče osnovnog obrazovanja ima mnoge i propuste i nema dovoljno sredstava da se posveti pažnja osnovnom obrazovanju, niti da bi se stimulisale neke druge grane u osnovnom obrazovanju, da bi se finansirala neke novine koje imamo u samom osnovnom obrazovanju i da bi se obezbedilo školovanje dece da završe bar osnovnu školu, i to u nekim uslovima koje čak i ovaj prednacrt zakona u stvari kaže da bi trebalo da poseduju, da će država obezbediti posedovanje u školama, da će obezbediti tehničke uslove i tako dalje, i da će ona finansirati sve to, a mi sami znamo da mi imamo nekoliko hiljada škola bez toaleta, bez sala za fizičko, bez tople vode. To su nam samo osnovne škole, da mi imamo mnogo dece koja nam ne završe osnovnu školu. Evo sada se akcent daje na obrazovanju odraslih, znači to su oni koji nisu završili čak ni osnovnu školu. Tako da ja ne bi ulazila u tu tematiku, zato što kažem, ustavom nije predviđeno, znači ovaj zakon ne može da se postavi kao neki nadzakon i nadustav. Znači tu bi se nešto prvo moralo promenuti u tom segmentu što se tiče srednjeg obrazovanja. Drugo, u samom ovom nacrtu zakona stoji da dete ima pravo da se opredeli da radi već sa svojih nekih 14 do 15 godina, i ako mu u sledećem članu zakona kažu da on može da ide, da on mora da ide u srednju školu, a on se opredeli da radi, onda tu nekako dolazimo do neke konfuzije, pa kao da se potire jedno s drugim. Ja bih ipak samo rekla jedan priličan nonsens koji je upotrebljen. U svakom članu, ima ih, mislim, 117 ovog nacrta, pominju se organi javne vlasti. Pa se ti organi javne vlasti brinu o svemu i svačemu, pa između ostalog se brinu i o obrazovanju i kažu da će oni da pružaju, obezbede nesmetano pružanje usluge obrazovanja. Usluge. Znate, mi nismo uslužna delatnost, i to je jedna reč koja je, da li su oni možda pogrešno preveli, ako su se koristili nekim
drugim zakonom ili tako dalje, ali u našem društvu obrazovanje nije, to je jedna interaktivna delatnost gde se stiču znanja, umenja, navike, gde se razvija mišljenje, gde se radi na formiranju samostalnog mišljenja, nesamostalne zrele ličnosti, a ne pružanje usluga. Mislim, mi nismo ustanove koje čuvaju decu. Mi treba da obrazujemo i vaspitavamo decu. A ovim da mi pružamo uslugu, odnosno da će se organi javne vlasti potruditi da pruže uslugu obrazovanja, time su malo i nas prosvetare doveli u vrlo nezgodnu poziciju. Da se pitamo ko smo. Evo, mi ćemo sada napraviti jednu kraću pauzu, pa ćemo se ponovo vratiti i nastaviti razgovor na temu za ili protiv prednacrta zakona o pravima deteta. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju televizije KTV iz Zrenjanina. Evo, pričamo o prednacrtu zakona o pravima deteta, ko je za, ko je protiv. Ovde gosti naši i vaši u studiju uglavnom imaju svoje stavove koje će se truditi da podele i sa vama i sa nama. Dragana, vi ste majka, a pritom ste i predsednica Novosadskog ogranka udruženja Roditelj, što samim tim mnogo govori o tome čime se bavite. I pravnica ste. Da li vi smatrate da je ovo navođenje javnosti, uslovno rečeno navođenje, da se samo priča o određenim članovima prednacrta zakona, kao što su član o tome da je fizičko kažnjavanje kažnjivo i o obaveznom srednjoškolskom obrazovanju? Ima tu mnogo toga, mnogo članova, mnogo odredbi zakona koji su diskutabilni. Šta vi kao pravnica, kao majka i kao predsjednica udruženja Roditelj smatrate da treba posebno još da se nađe u žiži interesovanja javnosti kada pričamo o predmetu? Pre nego što je taj prednacrt zapravo bio objavljen, nedelju dana je po svim medijima išla izjava gospodina Jankovića, republičkog ombudsmana, kako eto već unapred se zna da će najspornije stavke, citiram, upravo u tom prednacrtu zakona o pravima deteta biti upravo te dve koje ste vi spomenuli. I mi nedelju dana pokušavamo da dođemo do bilo kakvog teksta, isečka tog prednacrta zakona, to je bilo nemoguće dobiti. Čak smo, znači, dobili i poziv da prisustvujemo prvom javnom slušanju 14. decembra prošle godine. Mi smo bukvalno 13. decembra dobili taj prednacrt zakona. Nije mi bilo teško da sednem i da ga iščitam cijelo to veče, bukvalno. I ono što sam primetila, naravno, ta dva člana sam odmah zaboravila, nisam ih ni gledala, nego sam gledala nešto drugo. Kao pravnik sam primetila krupne materijalne greške. Srpsko pravo pripada evropsko-kontinentalnom pravnom sistemu. U evropsko-kontinentalnom pravnom sistemu vi kada poštujete pravilo nomotehnike pisanja zakona, vi ne kažete fizičko kažnjavanje dece, zabranjeno je. To radi anglosaksonski pravni sistem. Znači, naš pravni sistem je isti kao francuski, kao španski, kao portugalski, kao italijanski, kao grčki. Znači, nevezano za Evropsku uniju. Anglosaksonski pravni sistem vam je iskreno sistem Amerike, Engleske, pa i uglavnom Haškog tribunala. Znači, govorimo o tome da prvo je očito mi je bilo problem nekog pogrešnog prevoda. Ono što je malo pre gospođa Nenin spomenula, organi javne vlasti. Ja sam bila onako iskrečeno zgranuta, budući da sam i nastavnik, pa predajem studentima upravo o tome, organi javne vlasti ne postoje u našoj praksi. Postoje organi državne vlasti, organi javne vlasti ne postoje. To je ono što se zove public negde, jel? Pa je public, da, public je javnost, jel? Da, definitivno jeste očito negde neki loš prevod. Znači, ajde da krenemo od tih nomotehničkih, običnih materijalnih grešaka. Druga stvar, ili koja već treća po redu, ne znam ni ja sama, koja je meni kao roditelju bila prilično diskutabilna, jeste što je gospodin Bradović malo prespomenuo, sticanje procesne sposobnosti deteta sa 10 godina. Šta to znači? Šta znači to? Šta znači procesna sposobnost? Procesnu sposobnost stičemo svi sa našim punoletstvom, znači navršenom 18. godinom. To znači da vi možete da zaključujete bilo kakve ugovore bez naravnosti,
nadzor odobrenja vaših zakonskih zastupnika ili staratelja, znači roditelja. Možete da zaključujete brak, da kupujete kuće, da radite šta god hoćete i potpuno ste poslovno sposobni. Znači, više ne morate nikoga da pitate za odobrenje. Možete da pokrećete bilo kakve postupke, da učestvujete u njima. Ovaj prednacrt zakona spominje da svako dete, inače dete po ovom zakonu je do 18. godine, dobro, da dete koje je navršilo 10 godina može samo ili putem svog zastupnika da pokrene bilo koji postupak. Pa su u narednom stavu navodi može da pokrene krivični postupak, može prvo privatno lice ne može da pokreće krivični postupak. Znači može samo da dojavi tužilacu da hoće da pokrene neki postupak zbog toga i toga. Znači niko privatno lice privatnom tužbom, postoje određeni uslov kada se njemu prepušta krivično gonjenje, ali ne može ono da pokrene krivični postupak. Može upravni, može... To znači da dete samo, znači već je napunilo 10 godina, ili putem zastupnika, namerno ili slučajno je ispušten deo zakonskog zastupnika. Zašto? Zakonski zastupnik je roditelj. Parafrazirat ću. Do 10. godine, po slovu tog prednacrta zakona, mi smo dužni da našu decu držimo pod staklenim zvonom. Da nigde ih ne puštamo, bez pratnje roditelja ne smiju nigde da mrdnu. Pitam se šta će samohrani roditelji da rade. Prednacrt zakona ne spominje nikakvu mogućnost da to bake, deke, prijatelji, rođaci, recimo, povremeno preuzmu, da vam dete odvedu na trening, da pokupe dete iz škole, slično. Ne, to može samo roditelj. Pubertet sada kreće mnogo ranije, nekdo oko 9. 10. godine, dete će već početi da šizi, što ga vi pratite do škole, jer vam slovo tog zakona nalaže. Kada napuni 10 godina, znate šta može da vam se desi? Da ono pređe preko puta ulici u sud i da podnese tužbu protiv vas zato što ste ga maltretirali. Blamirali ste ga pred drugarima. Veoma evidentno dok prođe, jel, dete može da pokrene postupak protiv vas ako bi se ovaj zakon primenio, znači parafraziram šta bi to značilo. Narednih 4 do 5 godina biste vi vodili prosto postupak sa vašim detetom, jeste vi njega maltretirali ili niste? A za to vreme će ono biti gde? Na ulici, jer će vam biti oduzeto. Jel? Po slovu tog zakona. Što navodi zaštitnik prava građana da se spreči to, da, ta mera da recimo dete može da ide da se igra samo u pratnji roditelja do neke svoje 10. godine, kao argument za to, za tu odluku, jeste da bismo sprečili da dete krene nekim drugim putem i da se spreči vršnjačko nasilje i tako dalje. To nije stvar, prekinuću vas odmah, izvinjam se. Znači, to nije stvar koju treba zakon da uređuje, koju treba država da uređuje. To je ono što dolazi iz porodice. To je ono što dolazi iz nas samih. Ja sam bila to dete krajem 80-ih, početkom 90-ih, koji su toliko prokaženi, nikada nisam napravila nikakav incident, znači živjela sam u krajnje incidentno vreme. Niti smo pravili incidente, niti smo postali ovakvi i onakvi. Svi mi sada iz tih 90-ih godina koji smo tada bili deca, imali 10, 12, 13, 15 godina, sada imamo svoju decu i brinemo se. Jer to je krajnji stadijum jedne države, države kao neke tvorevine, ne države kao ove naše. Kada ona krene da se upliće u vaše porodične odnose, kada ona kreće da se upliće u vašem timu i određujem kako ćete vi da živite i da funkcionišete. To je jako loše. To je jako loše. I tu prosto nema nigde nikakve granice. Uništavate ono što je osnova svake porodice, kao osnovne ćelije društva. Uništavate poverenje. Poverenje koje je po krvnoj, emotivnoj, genetskoj vezi neraskidivo. Vi ga ovim zakonom prosto hoćete da ga uništite. Meni to nije jasno. Svako kaže da je porodica osnovna ćelija nekog društva, vi ovde kažete, pa ne, to može, mislim, pošto ti kao roditelj, ti si mi rodio dete, kao državi, e sad ću ja dalje da brinem o njemu. Šta će se desiti? Negde do te 15. godine ćete se verovatno suditi sa detetom pokazujući da imali ste zaista samo najbolje namere i niste hteli da mu dozvolite da samo prelazi preko ulice, jer zaista ima 50 manija